Poštovani gledoci, pratite Vikend Kroniku televizije Braničevo. A ovo su vesti koje su obeležile prethodnu sedmicu. Aprecijat spektatori, katac Vikend Kronika de televizija Braničevo, asta zvesti šer obeležat saptamana dupa noj. Danas je održana deveta sednica opštinskog veća opštine Petrovac na Mlavi. Na sednici je razmatrano 20 tačaka dnevnog reda. Sednicom je predsedavao zamjenik predsednika opštine Goran Ristić, koji se nakon završetka sednice obratio medijima. Je cenuta, a dolja sednica konziluj lu opština Petrovac. La sednica sa diskutat despre doadzeš punkte. Sednica aportato pod predsednik opštine Goran Ristić. Dupa sednice sa adresat la mediji. Teo bih da pozdravim sve gledalce vaših medija. Upravo smo završili devetu sednicu opštinskog veća opštine Petrovac na Mlavi. Na dnevnom redu smo imali 20 tačaka kojima smo diskutovali i rešavali. Sednica je pripremna za održavanje sednice Skupštine koja će biti održana 17.12.2020. godine. Ono što bi je interesantno za vaše gledalce u ovom trenutku je da smo na dnevnom redu imali par tačaka koje se odnose pre svega na razmatranje predloga pravilnika o finansijskoj podršci porodicama za novorođeno dete u opštini Petrovac na Mlavi. Naime, do sada je bila ta podrška u iznosu 25.000 dinara za svako novorođeno dete koje ima prebivalište na teritoriju opštine Petrovac na Mlavi. Određenim izmenama u budžetu opštine Petrovac na Mlavi taj pravilnik će biti izmenjen i u sledećem periodu ta podrška će biti 35.000 dinara za svako prvo i drugo dete, a od treće i svako naredno će imati finansijsku podršku od 50.000 dinara. To se sve donosi u smislu poboljšanja mera o populacionoj politici koju sprovodi i vlada Republike Srbije, pa eto i naše opštinsko rukovodstvo se takođe pridružuje tome. Ono što bi takođe istakao da je na ovom veću bilo takođe i razmatranje izveštaja komisije o dodeli stipendija studentima visokih škola na teritoriju opštine Petrovac na Mlavi za 2020-2021. godinu. Naime, preraspodelom sredstava u budžetu stekli su se uslovi da sledeće godine svi studenti koji ispunjavaju uslov koji je bio u konkursu, a to je da imaju prosek preko 8,5, mogu da dobiju tu stipendiju i dobit će tu stipendiju, tako da, znači, od ovih 11 studenta koji su ispunjavali uslov, plus 3 koji su bili deficitarna zanimanja, još 17 studenta koji ispunjavaju taj jedini uslov, a to je da imaju prosek preko 8,5, bit će i sledeće godine stipendirani. Znači, napravili smo određenu korekciju u budžetu i mislim da je to vrlo bitno za opštinu Petrovac na Mlavi, da naši visokoškolci imaju i tu vrstu podrške. Održana sednica je pripremna za sledeću sednicu Skupštine opštine Petrovac na Mlavi, koji će biti održana 17.12.2020. godine, na kojoj će biti i usvojen budžet za narednu 2021. godinu. O radu Udruženja invalida rada opštine Petrovac na Mlavi i pomoći korisnicima u ovim teškim vremenima, da bi se ovoj osetljivoj grupi obezbedili najosnovniji uslovi za život, razgovarali smo sa predsednikom Udruženja Slavišom Milovanovićem. Da spre situacija lulukru asocijacija Invalid de Tor, nasta vrijeme grijav novim borbitku predsedniku asocijaciji Slaviša Milanović. Situacija je dalje jako teška u celom svetu, pa i u Srbiji, tako i u opštini Petrovac na Mlavi. Nalazimo se u Udruženju invalida rad. Kakva je kod vas situacija i na koji način u ovim teškim vremenima pomažete vašim članovima? Uz sve mere predostrožnosti, hvala Bogu, nijedan naš, u stvari samo sekretar je kao dijalizni bio pozitivan, ali nije bio u kontaktima kod nas u udruženju. On je u izolaciji, svi ostali su za sada bezbedni i po preporukama našim, a i iz medija su dosta oprezni.
Naše udruženje mora da radi zbog da isprati sve događaje i zbog samog šaltera za penzionere. Tu posebno skrećemo pažnju i na sada akciju dodele paketa od strane PIO fonda. I dobro je da ispratite to, informacija prava iz prve ruke bez da se izokreću činjenice. Direkcija PIO fonda, to je Zavod za penzijsko invalidsko osiguranje, dva puta godišnje, to je kao neka solidarna pomoć penzionerima sa niskim primanjima. To je negde u martu mesecu bilo predviđeno Banje, koje su kasnile opet zbog COVID situacije, i sada su to paketi u higijeni i u namirnicama. Nosilac koji preuzima od PIO fonda je Udruženje starostnih penzionera. Mi moramo da izađemo u javnost, nismo reprezentativni, ali smo tu da ukažemo i na nepravilnosti kod dodele paketa i na prava penzionera. Svi penzioneri do iznosa penzije od 15.113 dinara imaju pravo da se prijave Udruženju penzionera. Dakle, mi smo samo podrška i objavljujemo ono što je u obavezi bio Raja Slobodan Rajić, predsednik penzionera starostnih. Dakle, i invalidski, i porodični, i starostni, čija penzija ne prelazi iznos od 15.113 dinara, da se prijave u Udruženje penzionera, što pre to bolje, ali iz mojih kontakta do sa PIO fondom, koji je donator tih paketa, prijave mogu da budu i do nove godine. Međutim, zbog same obrade, Raja je to skratio do 15. Mada on može da trebuje pakete, da dobije profakturu od marketa koji će da mu sačini pakete i da potražuje novac. On je tu malo, što kaže, možda i lenj, možda i neuk, ali mi želimo da mu kažemo da to mora da ispoštuje. On će da dobije, kada kompletira spisak, 476.232 dinara. Tu komotno da bude solidan paket, može da bude 250 paketa. I to pravo ne sme niko da im uskrati. Znači, sada pozivam sve penzionere do iznosa od 15.113 dinara penzije da dođu, prijave se sa čekom od penzije, ostave podatke kod Raje da bi on mogao što pre da obrađuje i da se ti paketi, nadamo se, toku godine. Upravo sam ja pre desetak minuta, pre vašeg dolaska, kontaktirao Banka hrane, se zove u Beograd, odgovornu osobu Radmilu koja mi je obećala da će nama da da neke paketiće do nove godine, da im sada odmah posle našeg razgovora dostavim spisak. Mi pravimo dobru trijažu, poznajemo naše članove, imamo ih oko 500 i uglavnom znamo materijalnu situaciju. Tu nema nikakva rang lista, tu je dovoljno da se zna ko je kakvog materijalnog stanja i da se jedno pravično deljenje tih paketa izvrši. Čak što više da se ja pitam, taj iznos može i da bude nešto višli na penziji, jer ovo otprilike pripada penzionerima sa najnižim primanjima. A što ja sam zvao direkciju PIO fonda, zašto je to tako moralo da se precizira? Zato što je kad je upravni odbor PIO fonda odobrio u januaru, februaru, tada je bio najniži iznos penzije, sada takav. Sada rastu troškovi života. Dakle, molim vas, dragi penzioneri, javite se da koliko toliko dobijete. To nisu, ne znam šta, vredni, ali svakako će da vam pomognu malo zejtin, malo prašak, higijena, šampon, jedno drugo. Na koji još način pomažete vašim članovima? Sada u ovoj COVID situaciji
naš šalter je stalno otvoren. Znači, nema da se izlažu u vetru, da budu na vetru, da čekaju napolju. Ima klub penzionera koji je sada preusmereno radno vreme od 9 do 5. To je opet zakupac je starosni penzioneri, ali svi penzioneri imaju pravo da koriste i da dođu da plate neki račun, bilo koji račun, ista je provizija kao u pošti. To je naš doprinos tim penzionerima koji da ne po kiši i snegu eventualno kasnije čekaju u red. To je jedna, šalter je otvoren ciljeno baš zbog tih naših penzionera i sela i odakle god da su, ako im je na ruku tu, posede i da. Uglavnom se svode sada računi kraje godine, ali je prevashodno i savjetodavna pomoć svim penzionerima, prvenstveno invalidima oko povlastica, svi su iskoristili, sad samo kome dolazi na red da registruje auto, pa se izdaju potvrde za oslobađanje poreza na imovinu na auto. To je opet neka suma 5-6 hiljada. Eventualno koji novi član se sada učlanjuje, ima invaliditet, obrađujemo njegove podatke i usmeravamo dalje gde treba. Druga, evo malo prije bila je ženica koja je, treba joj pomoć savjetodavna, kojim putem do invalidske penzije? Mi napravimo trijažu medicinske dokumentacije, ukažem na to gde je medicinska dokumentacija zastarela i onda ih usmerimo. Zahtev upravo sam se spremio da ih popunim, gde mi popunimo te obrasce, olakšamo, jer radimo u duplikatu. Desi se do greške kod same pisarnice PIO fonda, kada mi tražimo tuđu nego on ceni telesno oštećenje. Onda mi teramo referenta koji je pogrešio da ispravlja. Zato radimo sve u duplikatu, oprezni smo i detaljni smo u tim papirima koje mi radimo. Jer samo tako možemo da otklonimo grešku kada imamo argumente, a mi imamo duplikat zahteva, jer imamo retke slučajeve, ali se dešava. Recimo, naš jedan invalid, koga zovamo kao Mile Budža, čovjek je tri možda na šloga imao, a oni mu cenili telesno oštećenje na koje nema pravo, jer telesno oštećenje se daje naknada kada je profesionalno obolenje ili povreda na radu. Pa smo zvali direktora sektora za medicinska veštačenja i kontrolu medicinskih veštačenja, pa smo ukazali, pa sam lično išao kod direktorke načelnice tog sektora, doktorke Ljiljane, u PIO fond Beograd, svu dokumentaciju dao na uvid i konačno čovjek prima tuđu nego i pomoć. Prošli put kada smo se videli i razgovarali na temu rada udruženja, spomenuli ste da se nadate da dobijete auto kojim biste olakšali i sebi rada i obilazak vaših korisnika. Bravo. Mi smo na prijemu kod predsjednika Skupštine Milančeta dobili obećanja da će da nam izađu u susret što se tiče druge dokumentacije. Iz kontakta sa japanskom ambasadom projekat je spremljen, samo je sada ostalo. Traže da imamo i garažno parking mesto, traže da imamo uslove gde će to auto da bude i kada se radi primopredaja. Posle ćemo da prikažemo ovaj zahtjev gde apliciramo, gde nam je projekat uradio čovjek bez novčane nadoknade. To su opet naša neka snalažljivosti i čovjek je na engleskom popunio kompletan zahtjev. Konkurs je otvoren, mi ćemo to blagovremeno da priložimo. Očekujemo ponude iz Kraljeva autosistem kuća koja ima na lageru polovne automobile za osobe sa posebnim potrebama, odnosno sa rampom, podiznom rampom za osobe u kolicima. I juče smo prosledili zahtev opštinskom veću da nam iza opštine plac koji je vlasništvo opštine uradi idejno rešenje, njihovo odelenje za saobraćaj, da nam uradi idejno rešenje gde bi taj auto bio parkiran i gde bi kasnije donator mogao da vidi da smo mi prema toj donaciji se ponašamo domaćinski. Znači, kao što su donaciju sada rengen dobija, nov se dobija u domu zdravlja u bolnici, to nas je izvestila ta koordinator Anica, tako traži da i mi prema tom donatorskom sredstvu
se ponašamo kako treba. Znamo da se stariji bolesni slabije snalazi u korišćenju interneta. Da li vam medijsko oglašavanje pomaže u kontaktu sa osobama sa invaliditetom da dođe do vas da možda iskoriste neko od vaših pomoći i usluga? Sve češće smo u medijima, ne što mi hoćemo da se nametnemo, da se pojavljujemo. To je potreba za osobe sa invaliditetom, baš za takve osobe koje nisu vične rukovanju računara i te savremene tehnologije. Međutim, ovako vidimo po ponašanju naših invalida, zovu nas telefonom i drago im je da se mi pojavljujemo i da ukažemo na ono što oni ne znaju. Ljudi iz udaljenih mesta ne znaju za ove pakete, samo na ovaj način saznaju i zahvaljuju se. Jeste to mala neka donacija, ali je dobrodošla svakome od tih naših penzionera koji jednostavno sastavljaju kraj s krajem. Na koji broj telefona mogu se javiti svi oni koji smatraju da pripadaju vašem udruženju, da ne bi dolazili po lošem vremenu, možda zbog bolesti, kako mogu doći do vas? Fiksni telefon kancelarije 328081, isto je tako mobilni 066 328 081. Non stop smo dostupni, ne isključujemo telefon, uvek se odazivamo na svaki poziv, eventualno kada je veza zauzeta zbog obimnih brojeva poziva u toku dana, ali nama je drago kad se ljudi interesuju, kada je ovo udruženje jedno od najživljih udruženja i sa previše tih aktivnosti koje su korist penzionera, ne samo invalidskih penzionera nego i svih. Mi imamo 1002 penzionera invalidska, ali imamo 5000 i nešto druge kategorije penzionera koje ne treba zanemariti. I to, ajde da kažemo, ovi koji su inostrani penzioneri pa su članovi, oni su više zbog nekih druženja kojih sada nema. Svi ostali očekuju bar lepu reč, pa kažu zašto mene ne obiđete, pa zašto. Mi se trudimo gdje god možemo da odemo i da vidimo u kakvim uslovima. Pa takve ljude stavljamo na listu gdje pravimo trijažu, pa ako ne mogu ovih dana da obiđem kasnije kad idem na teren, da vidimo realno stanje i onda ne možemo da pogrešimo u dodeli sredstava pomoći koje možemo da pružimo. Spominjali ste izgradnju tih rampi za osobe koje se slabije kreću. Da li ste naišli tu na razumevanje? Mi stalno ponavljamo, stalno pričamo da imamo stalno te prepreke gdje ne reaguju javne ustanove. Za sada imamo, naše udruženje je pre dve godine uradilo od budžetskih sredstava i delom svojih sredstava smo uradili kosu rampu i tu smo imali problema dok smo došli do cilja. Ispred policije. Znači, Komercijalna banka treba jednu metar dasku sa gumom koja neće da klize u kolica da radi. Obraćali smo se više puta. Ponovo ćemo da obnovimo zahtev. Zašto ne reaguju? Ne znam. Koja je procedura da bi oni tu dozvolu dobili da se uradi? To stvarno ne znamo. Banka Poštanska štedionica, isto su male prepreke, mi moramo da dosađujemo jer imamo klijente koji od toga zavise da bi prišli tu. Mi vam se zahvaljujemo na vremenu koje ste odvojili da govorite za našu televiziju. Želimo vam svako dobro u vašem radu, što manje članova u vašem udruženju i dobro zdravlje. Hvala vam na vašem odazivu i na informacijama koje će da pomognu našim penzionerima i mi moramo da vas pozivamo kada imamo nešto što je u interesu te ranjive kategorije. Mi smo u stvari najrizičnija kategorija stanovništva i dobro je da i vi se osjećate sa nama i da ste se odazvali. Hvala još jednom. Iz Doma zdravlja Malo Crniće dobili smo obaveštenje u kome se kaže: bez preke potrebe ne dolaziti u Dom zdravlja. Trenutno je ugroženo redovno funkcionisanje i pružanje zdravstvene zaštite u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Emad Eslem, direktor Doma zdravlja u Crniću, saopštio je da se usled smanjenog kadrovskog kapaciteta preostali deo kadra preusmeri na dijagnostiku i lečenje pacijenta obolelih od koronavirusa.
Dom zdravlja Malo Crniće, am domođit saopštenje. Unđe direktor u Dom zdravlja Malo Crniće, Ema Deslem, spunje se nuvenjecen Dom zdravlja Frde Mare Lukru. Pentru corona, jen greutate projekcija sanatati și tretament pentru virus corona. Poštovani gledoci, pratili ste Vikend Hroniku televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Atska tad Vikend Hronika de televizija Braničevo. Mulțumesc!